U opštini Zvečan, na severu Kosova i Metohije, nalazi se omanje selo Sendo. U ovoj kući živi porodica Anđelković. Prenesete tu, bravo, pazi kavu. Sam ti state briga, ti si mali. Ovo je Pavle, jedan od dva sina 30-godišnjeg Marinka i njegove supruge Mirjane. Sad si neljubljavsko, uzivaj se. Nemoj se smijeti. 8. januara 2013. godine su nas primili na odeljenje gore u Sokobanjskoj, znači to je specijalna bolnica za cerebralnu paralizu i razvojnu neurologiju. I tad smo, znači, konkretno, znači, dobili, znači, po prvi put smo, znači, dobili tu, znači, to CP, znači, centralni poremećajni sistem, znači, da je u pitanju kod njega. Do tad, pre toga, znači, išli smo po ovim banjama, Bukovička, Koviljača, išli smo, po svim ovim mogućim, znači, kako da kažem, alternativnim mestima gde alternativna medicina bila dostupna, znači i vežbe, i znači hidromasaže, i znači pokušali smo jednostavno, prošli smo celu Srbiju uzduž i popreko. Znači i sada jedino što nam je ostalo nam je to rešenje, znači za Pavla te matične ćelije. Anđelkovići su mnogo ljubavi i truda uložili u izlečenje ili barem olakšanje stanja malog Pavla. Što se tiče našeg Pavla, naš Pavle je vežban od prvog dana rođenja, znači, na njemu ima veliki broj radnih sati. Znači, konkretno, ne bih znao tačno da odgovorim, znači koliko radnih sati, ali u prosjeku 200 minuta dnevno. Pa sad unazad 3 godine i tako. Za te 3 godine, znači, prošli smo, znači, i dosta, znači, svega, i dosta bolnica, i dosta rehabilitacionih centara, i išli smo, gde smo god čuli da neko može da mu pomogne, znači probali smo, išli smo, tako da, eto, Pavle ne bi bio sad ovakav da se nismo trudili oko njega i da nismo radili na njemu i da nismo provodili puno vremena sa njim, znači puno ljubavi, puno svega, znači. Tako da, Pavle sad ima neki blaži oblik te cerebralne paralize, od 1 do 10 on je na oceni broj 5. S tim su ovi iz Kija, ovi doktori koji su primili njegovu dokumentaciju, oni su to pregledali i ustanovili su da mogu da pomognu Pavlu. Pavlu je magnetnom rezonancom ustanovljeno oštećenje dela mozga i utvrđena precizna priroda bolesti. Zahvaljujući tome, njegovi roditelji sada imaju veliku i opravdanu nadu. Poslali smo, znači, sve što je trebalo papirologije, znači, poslali smo u Kijev, čekali smo taj odgovor do pre nekih 10 dana. Onda smo izvanično dobili taj odgovor da je Pavle primljen, znači, na njihovu kliniku. Trebali smo da dogovorimo taj datum, kada, šta, i dobili smo taj datum 1. septembra. Znači, polazak je 1. septembra sa Beogradskog aerodroma Nikola Tesla. Znači, idemo prvo za Moskvu, pa iz Moskve malo ćemo da čekamo, pa idemo za Kijev. Nadam se da će da bude dobro. Ta transplantacija nama na neki način, znači nama kao roditeljima znači puno, znači i njemu. On sad trenutno nije samostalan u ničemu, znači mora puno s njim da se radi, puno, znači on čak ne ume, znači da se hrani samostalno, znači mora i hranjenje, oblačenje, znači i sve ono što ide. Ali u suštini on sve to nama nadoknadi sa jednim lepim osmehom. Znači pozitivac je veliki je junak, jednostavno sve izdrži, znači sa punom pažnjom i bez nekih naglih promena, što ja kažem, znači jak je, jednostavno otporan. Da, što je dete od samog početka naučilo jednostavno tako da ide tim tempom i tim radom, ali eto jednostavno izborio se i on sam, malo sam, izborili smo se i malo i mi, tako da evo Pavle je sad tu gde je. Jednom prilikom je Pavle, posmatrajući dečake u parku kako igraju fudbal, pokazao interesovanje za njihovu igru. Kupili su mu loptu i to je od tada njegova omiljena igračka.
te matične ćelije koje će njemu da budu ubrizgane, kako sam ja shvatio i kako su meni objasnili, znači, trebalo bi da regenerišu taj deo tela. Da, sad je trenutno taj deo tela kao ono kad mi se negde posjećamo pa ostane ožiljak. Taj ožiljak, znači, ostane kao ono fleka ili već bilo šta. Ali preko te fleke ne mogu da idu informacije. Ne može da bude komunikacija između malog, srednjeg ili velikog mozga ili već kako ide to. Tako da postoji, znači, to rešenje, znači da će te matične ćelije, znači da njemu regenerišu taj deo tkiva i da pošto njemu će najvjerojatnije te moždane ćelije će da se ubrizgaju, znači može da bude možda i izlečenje potpuno. I on samim tim inteligencijama je očuvana odlično, znači on u potpunosti zna, znači socijalno je potpuno dobro razvijen, znači prepoznaje ljude, znači zna da se igra, zna sve, znači zna u društvu. Što se tiče govora, ima naznake za govor, znači još uvek nema ono složenih stvari, ali eto ima onako pojedinačnih reči. Zna značenje, znači reči, znači zna kad treba da jede, kad pije, kad treba da spava, kad treba sve, znači sve zna, znaš koje su njegove igračkice, ima omiljeni crtač, ima znači puno stvari, znači puno stvari koje on zna. On čak zna i ovo što se priča o njemu sad. Pa je rođen sa 1400 grama, bila mala bebica, znači skroz, nerazvijena, čak nije imao ni na dlanovima, ni na nogicama nije mu bila formirana kožica. Tako da, eto, mi smo počeli od te kožice, pa smo dobili na težini, pa smo dobili posle u razvoju, pa smo radili smo vežbe da ne dođe do ukočenosti, tako da to smo sve radili, sad Pavle ima, znači pun obim pokreta, znači u svim stranama, znači nije dete ukočeno, nema nekih fraktura, znači ono da se vidi kao ova deca, na primjer, što su iskrivljene ili ovo, znači potpuno je ovako normalno. Drži bolje vrat, jednostavno hoće da hoda, ima u sebi, znači, onih indikacija, znači, pravi pokrete, pravi sve, hoće da sedi, zna da posmatra, zna da sluša. I Vukašin, njegov mlađi brat, iako ima samo 10 meseci, pun je pažnje i ljubavi prema svom bratu. Njihov otac kaže da se Vukašin često ponaša kao da u potpunosti razume Pavlovo stanje i dodaje mu igračke, pomaže pri oblačenju i pridržava ga. Implantacijom matičnih ćelija Pavle može biti i potpuno izlečen. Najmanji mogući efekat jeste uspešnost od barem 30%. Za nas 30%, znači na ovo sve, znači mnogo. Jedno, znači, od tih 3 stvari, da kažemo, konkretno, znači, da kažemo hod, govor, ili to da sedne, jednostavno samostalno da može da radi nešto, znači, za nas je to veoma veliki uspeh. Taj uspeh jedino možemo sada postignemo tim. Marinko se trudio da sazna ono što je potrebno o ovoj vrsti lečenja i potpuno veruje u tu metodu. Najvažnije od svega toga da nema kontraindikacije. Novac koji dođe i prođe, to je sve. Mi smo i onako na ovo Pavlovo lečenje, znači potrošili smo na samo putovanja i na odlazak za Beograd i odlazak po privatnim klinikama i po banjama, znači nismo mogli sve uvek da dobijemo preko fondova. Znači uvek je bilo nešto što treba da se plati, da se doplati, da se uradi, pa privatne vežbe, pa privatni fizioterapeuti, pa pokušavali smo na sve moguće načine da ga unapredimo. Jednostavno do sad smo iscrpili te resurse i moja porodica, imam i oca i majku koji isto rade, znači imam i sestra, znači jedna i druga isto rade. Eto, pomažu mi svi, pomažu mi čak i Mirjanini roditelji mi pomažu, znači od supruge. I oni su u svemu u tome, znači cela jedna, znači porodična, znači cela porodica je okrenuta prema Pavlu. Što se tiče toga, ja mislim da je Pavle najomiljenije dete kod nas. I mislim i u porodici i u familiji. Za njega svi pitaju kako je, šta radi, šta ima novo, gde je išao, šta je išao. Svi se angažuju, svi, znači, evo čak sad i na Facebooku. Na Facebooku smo za 5 dana imali, znači, preko 1000, znači, ovih sviđanja i komentara i pitanja za pomoć i na sve strane, eto, smo se angažovali. Od kada je dogovoren datum prijema u Kijevsku bolnicu, Pavlovi roditelji su počeli sa prikupljanjem neophodnih novčanih sredstava.
pa je na društvenoj mreži Facebook pokrenuta strana Pomozimo Pavlu. Na taj način je još više ljudi saznalo za celu priču i ponudilo svoju pomoć. Tako su i organizatori muzičkog festivala 035 iz Jagodine odlučili da sav prihod bude uplaćen za lečenje Pavla Anđelkovića. Pored ovoga, na internetu je pokrenuta i strana koja će sve informacije oko uplata za Pavlovo lečenje učiniti dostupnim baš svima. Imamo čak sad i njegovu internet stranu, znači www.pomozimo.pavlu.org.rs. To je njegov zvanični sajt gde će Pavle da bude na tom sajtu. Znači, tu će da stoji znači, sve informacije o Pavlu, znači gde smo bili, šta planiramo, kojim putem idemo, novac koji je prikupljen, u kojem smeru ide, gde ide, bit će sve na stranici transparentno. Čak i svaka uplata, znači nakon 15 minuta moći će da se vidi. Znači, kogod bude znači, želeo da pomogne Pavlu, znači, bit će transparentno, znači moći će da izvrši i sam uvid, znači da taj novac nije uzaludno, znači, bačen ili, kako da kažem, proćedan, znači neki prostu reč, ali najvažnije je da ima još uvek dobrog naroda, znači kod nas, iako smo, što ja kažem, godinama ugnjetavani od svih, znači, počevši od kosovskog boja pa na ovamo i sve kako ide, znači, naš narod je puno propatio, znači, i nema decenije u kojoj mi nismo negde, da nismo propatili, ali eto, što ja kažem, i suviše smo jaki, a ovi oko nas i suviše svi su slabi pa ih je strah, da mi ne ojačamo još više. Pavle je sačuvao radost, snagu i dobru volju, a to će mu pomoći da tretman bude možda i u potpunosti uspešan. Ipak, on je mali, a njegovi roditelji ne mogu sve sami. Pružena pomoć Pavlu jeste siguran uspeh za svakoga ko može da pomogne. Njegovoj porodici je svakako do sada bilo lakše da se zbog lečenja preseli u Beograd, jer im je to bliže i jeftinije. Oni su ipak ostali na Kosovu i Metohiji. Sada je na nama da pokažemo da nisu ostali sami. Za mesec dana oni moraju da putuju u Kijev. Pomozimo im da prebrode i ovaj put.